Dobar dan i dobrodošli. Upravo se sad raspremamo dan posle trke. Tu su neki lomovi, tu je najveće razočarenje dana. Utisci sa trke, neki nešto ukratko. U stvari ja dok pričam, mogli bi klipovi da lete vama iza. Tako da, utisci sa trke i generalno celog vikenda su sjajni. Bilo je baš dobro, bilo je sjajno druženje. Pozdrav za Ivana Fleksomana ovim putem. Bato svaka čast. Družili smo se, zezali smo se, vozili smo se. Ono sve što može se očekuje od jednog dobrog vikenda. Iskreno, prvi put smo sa druge strane, tačnije ne baš druge strane, bili smo dosta puta u boksu, ali nikad nismo bili učesnici samog događaja. Bilo je sjajno, bilo je zanimljivo, bilo je malo i naporno, jako velika vrućina u kolima, 100 stepeni. Hvala i svim tacima koji su bili tu, koji su bili s nama u boksu, koji su pomagali. Ne znam kako bi to sve se odigralo bez svih njih. Bilo je 100 stepeni bukvalno u kolima, znači posle nekog trećeg kruga u kombinezonu sa kacigom, znači neizdržljivo, samo želiš da izađeš iz kola, znači ni da voziš ni ništa, samo da izađeš, znači jednostavno bukvalno bilo je 100 stepeni. Bilo je neverovatno, znači opstati u kolima je bilo neverovatno, tako da svaka čast svima koji voze i koji ostanu koncentrisani po ovom paklu koji se vozi. Mi smo bili solidni, znači vozilo se dobro, prilike prvi neki trening, to sam već možda pominjao u prošlom klipu, ali evo sad sam posle sumiranih utisaka, prvi trening za mene sjajno, dok sam se malo upoznao sa stazom, jer skroz je bila drugačija od one kako sam ja zamišljao. Dok sam se malo upoznao, vožnja je bila korektna. Posljednje dve vožnje tog prvog treninga su bile za mene odlične. Drugi trening, tu moja odluka je bila da probam nove gume, jer nikad u životu do tad nisam vozio nove gume i tad smo ih stavili. Baš naporno voziti, jer auto više nema ni čak ni tih 170 konja koji fabrika prepisuje, i kad staviš neke nove gume na njega, od tog silnog gripa on nema bukvalno snagu, a staza je baš brza i nema snagu da izađe. Bar ja nisam mogao da izađem na kraj s njima. Možda sam trebao više da ih naduvam, možda sam trebao više ovo, više ono, ali zbog njih sam i izletao, imao sam previše gripa u svakoj krivini, znači baš sam se namučio. Opet kažem, znači to je možda i moje neiskustvo i tako dalje, ali pričam moje mišljenje, znači mene su pokolebale te nove gume. Kasnije, znači posle tog drugog treninga vozile se kvalifikacije, na kvalifikacije se stavi opet polovne i onda taj sam prebačaj između novih i polovnih, znači gde odvezem prvu inicijacija, prva krivina, ja iz prve krivine se okrećem, iako se cijel taj dan nisam nijednom okrenuo sam se odmah, znači prvi i drugi krug i prvu i drugu vožnju kvalifikacija, jer sam imao manjak gripa, tačnije imao sam taman gripa, nego samo sam jednostavno svikao te nove gume, mislim donekle svikao te nove gume i okretao sam se bez ikakvog razloga sa polovnim. Mislim, ne bez razloga, s manjkom gripa, možda su i one bile preduvane. Tako da sve u svemu, tu je bilo malo razočarenja, to je moglo mnogo bolje da se odveze i mislim da sam bio sposoban da odvezem to mnogo bolje, ali eto, tako je ispalo. Što se tiče drugog dana, drugi dan je bio ekstra. Drugi su vozili, mi smo vozili samo jedan trening, tu smo se baš lepo vozili, znači tu sam opet koristili polovne gume i tu smo se baš lepo vozili. Evo, ostavit ćemo ovdje jedan snimak tog drugog dana gdje jurim Ivana, ovdje opet pozdrav za njega, ćemo ga tagovati, ostavit ćemo njegov kanal, pogledajte njegove vožnje, vozi Mercedesa, turbo nenormalan, tu smo ja i on se jurili, tako da eto, mislim, drugi dan je bio baš ekstra. Gledali smo trke, sedeli smo, uživali smo, eto, prilike to je neko sumiranje utisaka, ukratko. Nastavljamo da snimamo kao što smo obećali, vidjet ćemo da popravimo nju, tu smo nešto probali sa vratima, izgleda baš dobro. Tako da, eto, to je nešto ukratko sumirano oko celog vikenda. Pozdrav još jedan za sve, subscribeujte se, lajkujte, šerujte, šta da vam kažem, peace out.